Pozdrav svima, radimo kvadrat binoma i razliku kvadrata. Zadatak glasi reši jednačinu i imamo x minus 2 pa sve na kvadrat minus 16 jednako je nuli. Pre nego što počnemo da rešavamo ovu jednačinu, dakle moramo da odredimo na koji je to način najbolje da pristupimo rešenju. S obzirom da ovdje imamo kvadrat binoma, ukoliko koristimo kvadrat binoma, ja ću dobiti x na kvadrat, pa minus dvostruki prvi puta drugi, dakle imat ću i x na kvadrat i x, i imat ću kvadratnu jednačinu. To mi ne odgovara zato što u sedmom razredu mi kvadratne jednačine još uvek nismo učili. Zato je najbolje ovo rešiti preko razlike kvadrata. Dakle, imamo x minus 2 pa na kvadrat minus 16. Ovo 16 ja mogu drugačije zapisati, dakle ovo x minus 2 na kvadrat prepisujem, a 16 mogu napisati kao 4 na kvadrat i to je jednako nuli. Dakle, sad imam razliku kvadrata. Formula za razliku kvadrata je a na kvadrat minus b na kvadrat je jednako a minus b puta a plus b. Dakle, ukoliko uradim razliku kvadrata, ja ću dobiti neki proizvod, što mi i odgovara, jer u ovom slučaju taj proizvod je jednak nuli i onda mogu da rešavam jednačinu. Dakle, a minus b na kvadrat, dakle a minus b puta a plus b. Meni je a x minus 2, a b mi je 4. Pa ću imati da je x minus 2 kao a, minus b mi je 4, pa puta x minus 2, pa imamo ovde plus 4. Dakle, ovo je a, ovo je b, ovo je a, ovo je b. Da je jednako nuli. I sad, prvo ćemo srediti u okviru zagrade. Imamo x, pa imamo minus 2 minus 4, to je minus 6. Puta. Ovdje imamo x, pa minus 2 plus 4, to će biti plus 2, da je jednako nuli. Ovaj tip jednačine ste već imali u ranijim razredima. Dakle, kad imamo proizvod dva činilaca i rezultat jednak nuli, onda jedan od ta dva činilaca mora da bude jednak nuli. Tako da imamo dva rešenja. Ili će x minus 6 biti jednako nuli, ili će x plus 2 biti jednako nuli. U prvom slučaju x će biti, kad prebacujemo broj sa jedne na drugu stranu, ali imamo minus 6, to ćemo da ga prebacimo na drugu stranu, promenit će svoj znak i postaće plus 6. Dakle, prvo rešenje je x je jednako 6, a drugo rešenje, ovdje imamo plus 2, prebacujemo ga na drugu stranu, bit će jednako minus 2. Dakle, drugo rešenje je minus 2. I ovim smo rešili zadatak. Da ste krenuli ovdje rešenje i ovaj jednačite preko kvadrata binoma, dobili biste kvadratnu jednačinu i ne biste mogli da rešite samo zbog toga zato što ne znate formulu za rešenje kvadratne jednačine. Jer u tom slučaju bi imali onu formulu a minus b pa sve na kvadrat je jednako a na kvadrat minus 2ab plus b na kvadrat. Odnosno u ovom primjeru bi imali kada ovo x minus 2 pa sve na kvadrat razložimo, bilo bi x na kvadrat minus 2 puta 2 puta x, to je minus 4x, imali bi plus 2 na kvadrat, što je 4, pa vidite da imamo x na kvadrat minus 4x, pa plus neki broj da je jednako nuli. To već ne bi moglo da se reši bez formule za kvadratnu jednačinu, što niste učili i onda ne biste mogli ni da uradite i rešite ovaj zadatak. Dakle, kad imate ovaj tip jednačina, koristite razliku kvadrata i tako sigurno možete doći do rešenja. To je to, pozdrav!